Bosman, dobrodošli na novu epizodu na mom kanalu. Danas, ljudi moji, danas ćemo da reagiramo na Jelal Selen Distrek, da vidimo šta je on to imao da kaže o meni. Jedino hamno mi gore. Samo sekund, ljudi. Okej, da vidimo šta je on to imao da kaže. Evo ga. Distrek na 1 minuta i 9. Jels XD, vidiš da? Vidiš da? Ajde da vidimo, znači prvi smo. Ok, hajde. Da vidimo. Korekta. Na svima Distrek na mena i sam ne znam šta ga čeka. Šta? Šta? Stani. Ovo je prelud. Pozdrav za Hamzu, evo ga Krajvele. Stani. Šta je on rekao? Na svima Distrek na mena i sam ne znam šta ga čeka. Čenog shade, ti si pička. Nemoj snimati, nemoj se blamirati. Djelala je prekidaš. Ovo je pjesmica za muzičku, ali je prvi razredno. Šta je ovo? Ukro je od bake prase Jumanji. Ti si... Kon to sam ja? I seljaka. Sima, evo da vam da rekao, sima. Stani, moram opet provati, izvinite. Na svima Distrek na mena i sam ne znam šta ga čeka. Čenog shade, ti si pička. Nemoj snimati, nemoj se blamirati. Molim te, nemoj više snimati, jer ćeš se gore isblamirati. Šta je rekao? Nisam čuo, jesi? Stani, šta je rekao? Na svima Distrek na mena i sam ne znam šta ga čeka. Čenog shade, ti si pička. Nemoj snimati, nemoj se blamirati. Molim te, nemoj više snimati, jer ćeš se gore izblamirati. Čenog shade, ti si pička koja nema muda. Ajde, dođi da te vidim sad kako ćeš da izreaguješ na ovaj Distrek koji će da te opuše sa sceni. Čenog... Ovdje se pogubio. Ne, te opuše sa sceni. Stani. Ovo je Distrek za... Ovo nije ni za 2 minuta. Če ja kad bi mu dao oči u školu, bilo bi... 5 plus za razbiravanje. Da te opuše sa sceni. Da te opuše sa sceni. Čenog shade, ti si pička. Nemoj više snimati. Ovo nije 100% radio. Samo, oprosti, stavaj. Mislim da ovo nije uopće pravio, kako bi ti rekao... Ovo je on odjednom, to samo u glavi smiješno. Samo je odjednom, vidi se da mislim... Ko bi zapamtio? Nema ni teksta ni... Pa ja sam stavio pred sebe papir. Pa normalno. Bog te. Prilike tu. Bog te. Či vidi se da je samo odjednom... Ti, odjednom samo, a ja mislim da ovaj može sam snima 5 minuta, zato mrš. Ne moram ja više ništa slušati, ovo je najgori Distrek. Više snimati, nemoj se više blamirati, nemoj više snimati, jer ćeš se još gore isblamirati. Čenog shade, ti si pička koja nema muda, Čelano, ne gledaj se! Yeah, bom. Mor, počinje drikst. Ovo je najveća drama na svijetu. Čenog, evo ti jedan dislike i evo taj preplaću se. Okej. Kraj ovog klipa, čao se.